Tri godine, znači, funkcioniše osnovno funkcionalno obrazovanje u našoj školi. Tu su naši polaznici koji su završili osnovnu školu na taj način, koji već rade, onda neki su završili, ali tek treba se zaposle. Imamo polaznike koji sada idu u školu ovde i imamo kolege koji rade sa njima i predstavnike institucija koji su stalno prisutni ovde i rade zajedno sa nama na povećanju svesti o potrebi školovanja, kao i na nekim funkcionalnim znanjima i veštinama koja su potrebna za život uopšteno, za sve nas. Ja predlažem da ovo bude jednog tipa razgovora gde će svako moći da kaže svoje zapažanje i neko svoje iskustvo vezano za osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih. Ovo je institucija, znači ovo je škola, nije nikakav kurs, nije večernja škola. To kažem da znate kad se negde obraćate i kad objašnjavate nekom. Nije večernja škola, ovo je prava škola koja je verifikovana od strane Ministarstva prosvete i jednostavno, koja je međusobno i da jednostavno prepoznajte ovu školu kao ustanovu koja vam je bliska. I ostaći vam u sredstvu verifikaciju, ali smo od 21. školske 21. 22. uspeli da pokrenemo to. Bilo je dosta teško da se razvije svest o važnosti ovog vida obrazovanja, jer dosta ljudi nije ni bilo upoznato da postoji taj vid obrazovanja i nije bilo jasno šta to znači. Ali posle 3 godine za redom organizacije takvog vida školovanja u našoj školi, ja mislim da je već svima jasno da ovo nije šala i da je ovo škola. U prvoj školskoj 21. i 22. imali smo 3 grupe u 3 ciklusa. Prvi ciklus je od 1. do 4. razreda, to znači ko nema uopšte završenih ni 4 razreda. Drugi ciklus, 5. i 6. razred. To podrazumeva da je završio 4 godine i da nema svedočanstvo 6. razreda. Znači, ako nema svedočanstvo 6. razreda, on ide u grupu 5. i 6. I treći ciklus je 7. i 8. To je ko ima svedočanstvo 6. razreda i ako ima 7. on ide 7. i 8. I imali smo tu 3 grupe polaznika, evo vidite, jedna grupa mora da ima 15 polaznika, imali smo u svakoj grupi u trećem ciklusu. Mi smo imali varno, tu jednu godinu smo se trudili da na sve načine pokrenemo i ovaj vid obrazovanja. Grad Pirot nam je izašao u susret, imali smo jednu veliku tribinu gde su bili pozvani predstavnici celog okruga.